Da. Završavamo našu današnju emisiju za Beograd uz priču o natalitetu na neki način. Dakle, to su teme koje nas stalno opominju, ali kako izgledaju trudnoću u ovome gradu? Koliko imamo poverenja u doktore? Koliko smo zapravo priču prepustili onima koji znaju da rade svoj posao, a koliko mi ponekad ne slušamo njihove savete? Dr. Vanja Milošević, ginekolog akušer iz GAK-a Narodni front sa nama u studiju emisije za Beograd. Dobrodošli. Dobro. Kako je, na primjer, izgledao vaš današnji radni dan? Koliko je petak naporan, ovaj petak bio? Pa petak se ne razlikuje ništa posebno od drugih dana. Mi, za razliku od većine ljudi, nemamo to zadovoljstvo da nam se petkom završava radna nedelja, nego prosto funkcionišemo 365 dana, 24 sata u nedelji, 24 sata u toku dana, 7 dana u nedelji. Prosto moj dan, kao i svakog ginekologa u tim velikim tercijalnim ustanovama, je prosto nepredvidiv. Uz silne ambulante, uvek iskrese neka sala, neki porođaj, tako da, evo, izašao sam pre nekih 15 minuta. Hvala vam što ste došli. Kada govorimo o poverenju lekare, koliko je važno zapravo da, čini se nekako, bar to naše majke i bake govore, da su danas trudnice razmaženije nego što su nekada bile. Ima li istine u tome i ima li nedostatka poverenja? Pa slažem se da je sve pitanje poverenja. Naše bake su govorile da su se žene toliko razmazile da su se nekad porađale na njivama, u šumi, kod svoje kuće, a sad im treba za to nešto doktor. Ali u svakom slučaju, prosto postoji jedan izvesan trend da su žene u tom svom nekom stanju otišle možda za nijansu predaleko, pa su se prosto isključile iz te komunikacije u kojoj pre svega moraju imati odnos poverenja prema ustanovi, prema doktoru kome su posvetile svoju trudnoću i kome, u koga imaju poverenja da im doktor vrši pregled, vodi trudnoću, kako mi to kažemo. Ali je i pitanje toga da smo mi na neki način to negde svoje poverenje možda na neki način devalvirali, upravo zbog toga što se često izlazi u, ne pričam za sve, ali izlazi se u susret i za stvari za koje ne bi trebalo inače da se izlazi u susret. Kao na primjer? Pa kao na primjer, dotakli smo se teme carskih rezova, dotakli smo se teme redovnih kontrola. Znate, u trudnoći, kao i u svakom odlasku kod doktora, pre svega treba da se vodimo time da postoji izvestan stepen i svest kod toga da odlazak kod ginekologa, ne mogu kažem, bude kao kod frizera ili kod kozmetičara, ali u svakom slučaju da bude skopčan sa, pre svega, sa potrebom, a drugo sa izvesnim stepenom samoodgovornosti da taj odlazak od ginekologa ne pretvorimo u cirkus ili lakrdiju. Često se iza odlaska kod, moram da priznam, kod ginekologa kriju i razlozi koji nisu prave prirode. Često te trudnice preteruju svojim strahovima. Ja razumem da je većina trudnica uplašena, pre svega uplašena u toj trudnoći. Strašno su nepoverljive prema informacijama koje dobiju, a nažalost često ih dobiju ili putem interneta, drugarica, iskustva svojih drugarica, rekla kazala. A i zato apelujem i ovom prilikom da se strogo pridržava onog što se kaže, što se u ordinaciji kaže, jer znate, plašim se da u tom mešetarenju, u tim poluinformacijama koje se dešavaju između redova, da se prosto i te trudnice pogube. Pa na kraju kad dođu kod nas, deluju prvo izgubljene, a drugo uplašene, što ne preporučujem nikome, a posebno ne trudnicama, jer one same po sebi nose strah za sebe i nose strah za dete koje nose. Tako da slažem se da možda tu po pitanju tog poverenja treba još uvek i raditi na tome. Ja sam iskreno pobornik ideje da svaka trudnica treba da ima svog ginekologa, u njega prosto ima i najviše poverenja, da u tim svojim posetama niti preteruje, ali da ne bude komotna u smislu da prepusti sve sebi i onom gore, pa onda dođemo u situaciju da onda vadimo fleke i da ispravimo krivu drinu. Da, kad kažete da prepusti sebi i onom gore, kakav je vaš stav po pitanju porođaja kod kuće?
koji su u svetu sve popularniji, pa i ovde kod nas kreću. Da vam kažem nešto, fiziološku trudnoću i fiziološki porođaj u svakom slučaju može da se izvede i u kućnim uslovima, to je bilo kroz vekove, to je doskoro bilo sastavni deo našeg života, tako da tu mi ništa novo ne otkrivamo. Međutim, ono što se sada dešava da smo svedoci mnogo više tih patoloških trudnoća, nažalost sve ovo oko nas, način života pre svega, cela situacija koja se čini nenormalnom, prosto na neki način indukuje te patološke trudnoće. Tako da i ono što je u osnovi fiziološke normalna trudnoća iz raznih razloga postoje patološka. Šta se smatra patološkom trudnoćom? Pa pre svega poremećaju u samom, znači vezano za sam plod i za stanje trudnice. Znate, prosto postoje neke nova stanje, nove bolesti koje do pre 50-100 godina prosto nisu postoje. Način života, način ishrane, način je učinio da i ono što je pre 50-100 godina bilo nezamislivo, sad je skoro redovna pojava. I krenite od toga da pre 100 godina retko koja trudnica je došla, uopšte žena došla u situaciju da koristi opojna sredstva. Sad imamo izrazito porast trudnice koje koriste opojna sredstva. Utice alkohola, cigareta, svega ono što do pre 100 godina nije bilo tako ili tako izraženo, sada postaje ozbiljan problem. Tako da normalna fiziološka trudnica ima mogućnosti, šanse da se porodi i u kućnim uslovima, normalno uz prisustvo babice i lekara, kako je inače u svetu, ali za sva druga stanja koja su vezana za tu patologiju, ja to ne bi savjetovao i ne bi preporučio, to će verovatno kroz vreme da se u našoj toj medicinskoj doktrini izmeni. Mnogo toga morat ćemo da poprimimo iskustva iz sveta, jer je u svetu sasvim normalno da žena, ako je fiziološka trudnica, skoro da do kraja porođaja ne dođe u situaciju da vidi ginekologa. Vi još uvijek imate situaciju da u Londonu babica, ali iskusne babice kao što su naše, i pregledaju i vrše prijem, trijažu, i da ono samo što je sumnjivo dođe do ginekologa. Baš se da smo tu malo mi pobrkali lončiće, da mi idemo iz krajnosti u krajnost, pa onda ili sve ide kod ginekologa ili ništa ne ide kod ginekologa. Tako da smo svedoci otprilike te isključivosti, a to žalost nije ispravno. Svedoci smo takođe i da psiha igra veliku ulogu u čitavoj priči. Kako su vaše iskustva? Jesu li postojali, koliko su brojni bili slučajevi da zapravo snagom volje, psihe, glave, dakle se neke nerazjašnjene situacije baš, kako da kažem, izađu na dobro? Koliki je uticaj prema vama? Da, vrlo je bitno da to drugo stanje, da ne bude preterano drugo. Sasvim slučajno ne zove drugo stanje. Žena u trudnoći, uz te hormonske poremeće koji se ipak dešavaju, trpi izvestan psihološki pritisak. Taj strah i neizvestnost koja prati čitavom trudnoćom se nesumnjivo odražava na njeno psihičko stanje. I tu je strašno bitno, pre svega, podrška u porodici od partnera, kao i ogroman stepen poverenja koji ima prema lekaru i prema ustanovi u kojoj ide na kraju krajeva. Tako da često se u startu susrećamo sa trudnicama koje su jako uplašene, koje imaju na izvesan način i izmenjena svest o tome kako će se završiti trudnoća sa svim mogućim komplikacijama. Neretko se dešava da dođe trudnica koja u glavi već ima sve moguće komplikacije koje su se desile ili su se desile nekom iz okruženja. Tako da ona dođe strašno naplašena i onda je tu strašno bitno da prvo sekne poverenje, a drugo da kroz priču i kroz cijel tok trudnoće uvedemo u stanje da to jeste drugačije, ali ne nikako izmenjeno. Da je prosto uvedemo da se ona rade događaju koji je očekuje, da uživa u svakom danu svoje trudnoće, da uživa u tome da ako je već privilegovana time da je ostalo u drugom stanju, da ta trudnoća prođe sa što manje komplikacije, da se porođaj završi kako treba, da bi ona jednog dana mogla da daje dobre iskustva onim oko sebe. Da. Te situacije kada morate da presečete, odnosno, kako da kažem, psihološki da utičete na nekoga, da ga prodrmate, jesu li vam teške? Kako se snalazite u takvim situacijama? Nekad zaista doktor mora da preseče i da kaže dosta. Da.
dešava se da prosto moramo ponekad da budemo na ivici grubosti, jer su žene, znate, prosto kao i mala deca, sad da ne budem, da budem pežurativan i da to ne zvuči loše, sve pitanje koliko im dozvolite slobodu, znate, od toga da je interesuje čime sme da pere kosu i da li je taj šampon, ona je već negde pročitala da je teratogen, čak i barataju terminima koje su nama, koji nama daju sliku da je ona preupućena u svoje stanje, do toga da li sme da jede ovo ili ono, pa do onih banalnih stvari da li muž sme da je sekira i da je plaši. I tu se napravi prosto jedna distanca do onih klasičnih pitanja o tome kako će da se završi porođaj. Ja sam sklon tome, a mislim da i svaki ginekolog akušer prosto ne dozvoljava improvizaciju. Znači, pitanje završetka porođaja je samo pitanje doktora i nikog više. Znači, tu prosto ne postoji mogućnost za bilo kakav kompromis. U smislu, mi možemo da se dogovaramo u restoranu, ovde u studiju, ali ne možemo u jednoj operacijnoj sali i porođajnoj sali. Tako da je to pitanje često, i tu je vrlo bitno da se ginekolog i uopšte doktor postavi onako kako inače. Nama se prosto veruje. Mi smo ljudi kojima su dva života, neretko, pa i više, dodeljena, i onda ta privilegija i to iskustvo ti ne dozvoljava da pređeš tu neku granicu, moraš da budeš dovoljno autoritativan da ti ona veruje, da postaviš stvari kako treba, jer to je na kraju krajeva sve u njenom interesu, u interesu deteta. Da zaključimo ovu priču, pričamo o carskom rezu. Jedno vreme je bila faktički moda, dakle, u našim gradovima da se odlazi na carski rez, da se određeni zahtevi koliko toliko sprovode. Vaš stav o tome i vaš stav, dakle, o samom carskom rezu? Pa ja sam vam zahvalan, zato što mi postavljate ovako jedno pitanje ako se ništa nismo dogovarali, upravo zbog toga što je ovo pitanje, možda svih pitanja, vezano za završetak porođaja. Neretko smo u situaciji da često objašnjavamo ženama da je carski rez nužno zlo. To je jedna složena hiruška intervencija koja se izvodi samo onda kada treba i kada mora. I to mora jednom da prestane. Znate, dobar akušer je onaj koji završi porođaj prirodnim putem, a ne onaj koji uradi to odgovorno, a ne onaj koji uradi carski rez. Uz izuzetak kada mora, onda tu nema... I moment kada se preseca i onda je to dilema koja je kod nas svo vreme prisutna, ali činjenica je da je to jedna vrlo složena hiruška intervencija sa svim mogućim implikacijama i komplikacijama koje proizvede, nas tera na to da često objašnjamo nešto što je skoro neobjašnjivo. Znate, niko normalno ne bi išao da operiše slepo crevo ako ne mora. Niko valjda normalno ne bi išao da operiše krajnike, skida treći krajnik ili već nešto ako ne mora. A ovde se nameće jedno skoro veštačko pitanje zbog nekog komoditeta, često zbog pomodarstva, zbog toga da čak ima i psihološkog momenta, da se ne izmene genitalni organi, da se taj porođaj ne protrakuje, znači da se ne produži. Žene pristaju na to da budu operisane, mi to kažemo na živo ili na zdravo. I posle se pokaju, kažu ja ova procesa poravka. Ja tu stalno napravim jednu lepu gradaciju, prosto koja svim ženama na kraju krajeva i treba. Ja ih onako uvedem u priču da puno naših ginekologa su pre svega i muškarci, pa imaju svoje žene, devojke koje postaju žene, i retko ko od njih uradi svojoj ženi carski rez, ako ne mora. Onda ja uvek napravim jednu digresiju, da li vi mislite da ja više volim vas od moje žene, pa njoj nisam uradio, vama hoću, ili... I još jedno vrlo onako praktično rešenje, ponudim takvim sumnjičenim trudnicama da prođu kroz odeljenje carskih rezova i porođe i kroz odeljenje akušarskog, gde su žene koje su prirodno porodile, i da iskustva, ili kod žena, što je još i najvažnije, koje su jednom se porađale vaginalno, znači prirodnim, a drugi put carski, da one svoje iskustvo prenesu, i onda je uvek na strani vaginalnog, to je prirodnog porođaja, zato što priroda je nezamenljiva. Sa prirodom se ne da igrati, prosto to su stvari koje su skoro, koje se i ne trebaju objašnjavati. Ali kažem, ovakve situacije, ovakve trenuci prosto nama mnogo znače, upravo zbog toga što su one iz iskustva onih žena koje loše možda prođu kroz porođaje. Ali da vam kažem, i u porodilištu, u svakoj operacionoj sali uvek postoji jedan ogroman rizik. Jedan naš profesor uvek govori, žena možda nikad nije bliža davanju života onog trenutka kada daje pravi život. Tako da su to
I zato i postoje, i zato je to vrlo odgovoran posao. Ali o tome kako završiti jedan porođaj, odluka je samo na doktoru, na ginekologu i na nikom više. Znači, uz normalno sugestije koje dobijamo od žene, koje nas na neki način navode na to kako je, znate, postoji ponekad i psihički problem koji ja strašno priznem, ali mi smo tu oni koji na kraju odlučuju o tome kako se treba završiti porođaj. Da zaključimo ovaj razgovor zapravo možda tom rečenicom da prirodu treba pustiti da radi svoje i da nekako da žene ne otežavaju čitavu situaciju i da veruju svom telu. Upravo zbog toga, zato što postoje apsolutne indikacije, znači postoje apsolutni razlozi kada treba uraditi carski rez. I to svaki dobar ginekolog zna. Tako. I tu onda nema mesta kompromisu i nema mesta nekim polurešenjima. To su stanja koje su iz disproporcije, razni poremećaji. To su stanja kada vi unapred znate da će se porođaj završiti carski rez. Mi pričamo o stanjima kada je to normalna fiziološka trudnoća i onda iz razloga pomodarstva, ponekad i trenda žena, zato što je čula da se možda njena drugarica porodila carski rez, pa je to ispalo sjajno i bajno, dođe sa bukvalno sa željom kod ginekologa. Ali kažem, nažalost ili na sreću našu, takvi slučaje ima sve manje. Prosto i žene su svesne toga da se izlažu mnogobrojnim komplikacijama. Znate, jedna hiruška intervencija nosi ogroman broj komplikacija koje su moguće. Tako da i broj bolesničkih dana, broj postporođeni, oporavak je mnogo duži, čak i posvećenost detetu, što je vrlo bitno. Često žene kojima se uradi carski rez upravo iz tog razloga što ne mogu tih prvih dana kada su to najvažniji kontakti, ne mogu u potpunosti da se posvete detetu. Pa i to je jedan od velikih razloga zbog čega mi insistiramo na jednom prirodnom porođaju. I ovo, kao što ste lepo rekli, s prirodom se ne da igrati, priroda je iznad nas i koliko god pokušavali da je nekad izbjegnemo ili da na neki način da je prevarimo, ona vrati nam se kao bumerang. Hvala puno na izdvojenom vremenu, puno sreće u daljem radu, a vidjet ćemo se u narednim mjesecima na neke druge teme.